Otle, a nauka je sad potvrdila, koja je fajda sa svojom halal ženom i kad se poljubiš? Nabaška kad je zagrliš. Znači, samo 10 se vapa kad je gledaš, samo nako gledaš, idu se vapi. Live, uživo, gledaš umjesto televizora. A 20 kad je poljubiš, a 30 kad je zagrliš, jer tada cirkulacija ide. Ko hoće da, ako si nehoran, samo zagrliš ženu, pa špit kako proradi sve. Ja kažem, reko juvi, što su prešli 50, i oni mogu do 30 se vapa gurati, neko ne mere dalje. Dosta, zagrli i dosta. Eto ti 30. A ovi koji su malo zdraviji i mlađi, oni mogu ići do 300 se vapa. Kad ima odnos sa njom, onda se kaže potpuno očisti od grijeha. Vidi, čisti od grijeha. Nas pengamber uči koja je fajda sa ženom, pa kaže ashabi, ja resulala, zar je to seva? Pa kaže, šta bi bilo kad bi ošlo tuđoj ženi? Jel grijeh tuđoj ženi otići? Pa ako je tamo grijeh, onda je sa svojom seva. Jel logika? Pa nemoj da ona bude sa logika. Ali šta vam hoće reći za pljuvačku? Kad ti sa ženom, znači imaš taj poljubac, miješanje tvoje i njezine pljuvačke je dezinfekcija, čisti usta. Nauka dokazala, pa onda treba ženi reći, ženo, aj malo da se dezinfekujemo. Malo da očistimo se.